Gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus jutros je novinar i književnik Miloš Miša Jevtić. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program televizije Valjevo Plus. Drago mi je što sam opet u Valjevu. Nisam bio tolike godine i drago mi je što govorim za ovu televiziju. Gleda vas sad u Valjevu i drago mi je da Valjevo ima televiziju koja je vrlo pristojna. I naročito mi se dopada što je jezički korektna. Za razliku od Valjeva koji baš u tom pogledu nije korektan. Evo, pretpostavljam da gledaoci već dosta toga o vama znaju, ali ipak uvek ima stvari sa kojima i činjenica sa kojima se treba upoznati, jer jednostavno svi mi iz Valjevskog kraja se trudimo da naše ljude predstavimo u nekom dobrom svetlu i svemu onome što čime su svojim radom ovako doprineli slavi naše kraja. I vi ste jedan od tih ljudi, s obzirom da iza vas stoji preko 200 knjiga i razgovora s različitim ljudima. Ja sam u Beogradu uvek govorio da sam Valjevac. To svi znaju. Ja mislim da je Valjevo veliko i važno mesto, a u mom životu je neka vrsta košnice. Ja sam rođen u jednom selu kod Valjeva, zove se Gornja Bukovica, moji su bili učitelji, a odrastao sam u Vragočanici, Donjoj i Gornjoj Kamenici. Ja sam u Gornjoj Kamenici završio takozvanu nižu gimnaziju, zvala sad progimnazija, i došao 49. u Valjevo, u gimnaziju je bio do 54. Ja sam 49. to sam se nasmeju upisao u biblioteku. Ona je bila na uglu Sinđelićeva i Vuka Karadžićeva. Ne, da li je Pantićeva, da se sad nisi. Pantićeva i Vuka Karadžića, ako je tada. Tad je bila, da. Sad posle bio šah klub. I neki dan sam rekao Violeti Milošević, upravnici biblioteke, da mi ne traži da platim čarinu, ja sam 54. otišao iz Valjeva, više nisam bio član biblioteke. Dakle, vraćao sam, zimu provodim u Valjevu, imam sestrića i sestrićinu Milenu Maksimović psihologa i Mišu Maksimović arhitektu, on ima preduzeće Kej, oni, to je jedno dobro porodično preduzeće, svima sam ujak. I njima, i mnogima prijateljima sam ujak. Dakle, Valjevo je za mene važno. I sad pišem knjigu Drugo osvajanje Valjeva. Drugu sam zimu u Valjevu. Vrlo se prijatno osjećam. Malo sam tužan što nema neke kafana koje sam znao. Nema Šofer bara, nema Drine, nema Jadra, nema Centrala, nema Beograd kafane. O stari kafana, kako ja pamtim, ostale obnice. Ali kad pominjemo kafane, da ispričam malo anegdotu. Kaže, 55. meni Bora Blagović, rektor univerziteta, on kaže meni, vi, kolega, ja, možete misliti da mali Valjevac, njemu kaže profesor, rektor univerziteta, kolega, idete u Valjevo, kaže, mi idemo u Valjevo. Idite, kaže, u subotu, preko, kaže, ima moj tata kafanu, a preko puta je, kaže, Zlatibor Džeme Samokresovića. Sad ja ne znam te kafane, ja sam znao sam Kraljević Marko, tad mislim. I dođem to nek, u toj zgradi gde je bila kafana oca Bora Blagovića, bilo i pozorište. I sedite i priča šta je bilo. I sad šta se dešava? Jedne od subote, viču, nije to mala ulica, bila je neko spomenika desango, nije bilo ono kao sad otvoreno. I sad viču u podne, moj pasulj bolji, naš pasulj bolji, iz ove kafane koji je bolji. Ništa, odem sutradan, ovoj drug, kod Džeme Biću, u Zlatiboru, kažu, naša sarma bolja, naša sarma bolja. I sad ja vratim u Beograd i kažem, pa to je nevjerojatno. Ali kada znate šta, pasulj kuva moj tata zove kafane, a on kuva sarmu zove kafane. E, to je valjevska podvala. Dakle, ništa se ne može sakriti u svakom slučaju. Eto, i uvek na kraju nešto, istina ispliva na videlo. Već sam rekla u prethodnom pitanju i konstataciji da iza vas stoji preko 200 knjiga.
kako je izgledalo vama sad sa ove distance razgovarati sa toliko ljudi i da li je to bilo naporno ili jednostavno ste to shvatali samo kao deo svog posla? Ja sam bio do 72. godine sekretar Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. I meni tad saopšte da bi trebalo da smenjam Latinka i Nikezić, oni su mislili da ja pripadam toj političkoj strukturi, ja nisam pripadao, ali dobro, oni su tako mislili. I kažu, bit će direktor kola. Moja supruga, jedna sjajna žena, Mira, kaže, kako ćeš ti u kola? Ja ne znam da igram. Kako ćeš da igraš? I ja sretem Milana Vukosa, mog školskog druga s fakulteta, on me primi na radio i ja odlučim se da pravim razgovore uz jedan uslov, da budu svake u isto vreme, isto ime i da nema političara. Dakle, bili su naučnici, umetnici iz cele Jugoslavije, pa posle i sveta. To je 30 godina trajalo do moje penzije. Nije bilo lako se pripremiti za te razgovore. Ja sam i bio i glavni urednik i svašta i radio, ali sam ja uvek se trudio da ne mešam poslove kao što je ova moja Jevtička koja je istovremeno i ovde glavni urednik i poslove, ili direktor, šta je? Direktor, ne, dobro. I poslove koje radim kao novinar. I nije bilo lako, jer sećam se dobro, dođem ja prvi put, i među ostalima bio Pavle Savić, predsednik Akademije nauka. Pitao je Pavle Savić, znate li vi nešto o mom radu? Jer moji su razgovori bili portreti tih ljudi, dakle njihov životno, naučni, umetnički put i njihovi pogledi na razne aktualne u to vreme događaje. A ja kao da sam, ja sam razume se pripremao za svaki razgovor, ali kako ja se pripremio za atomskog fizičara, ali sam ipak dobio neke osnovne informacije, pitajem Pavle, jeste znate vi na šta se me radio? Ja kažem, šta vas zanima? Šta je fisija, pita mene. A ja sad njemu kažem, hoćete definiciju gospođe Kiri vašu, hoćete li definiciju iz knjiga ili kako sam ja shvatio? Kaže on meni, što to kaže, kažete? Kaže, kako ste vi shvatili? Ja mu kažem kako sam shvatio, on kaže ništa i pitanja. Tako da sam ja se za razgovore pripremao se, recimo, Krležan meni kaže, jeste vi čitali moje knjige? Ja kažem, pa jesam, sve sam prošlo, razumio sam. Pa mi postavi ličnost i glemevi, stavi u tu dramu i zastava jednu ličnost. Ja se ne smijem. Krleža je svakako među ličnostima koje su zaista obeležile srpsku književnost i verovatno ste morali da se jugoslovensku književnost i zaista ste morali da se pripremite onako maksimalno za taj razgovor i evo, kažete, pročitali ste sve njegove knjige. Kada vas je pitao za tu ličnost iz Glembajevih, stavio, šta ste mu rekli? Stavio ne, ličnost iz zastavu Glembajeve. I sad ja se nasmijem, a njegova supruga Bela, divna jedna glumica, kaže, ona kad je ljuta, kaže, Fritz, kad je ljuta na njega, kaže, a on nju, kad je ljut, na nju, kaže, Leposava. Kaže, Fritz, ma ne bi, kaže, gospodin Ječić došao da nije pročit. Tako da kažem, ja sam mnogim novinarima kasnije radeći preporučivao da je važno da se barem obaveste onima sa kojima razgovaraju. Pa evo, sad ja da pitam onda kako vi započinjete dan, s obzirom da je ovo jutarnji program i malo ću iskočiti iz ove prethodne priče, pa da vas pitam i ovako jedno pitanje. Jel ujutru imate neki ritual kojim započinjete dan ili je to svakog dana različito? Ovako, ja sam imao ritual jedan, dok je moja supruga bila živa, jedna divna žena, Mira, znala je mnogo jezika, završila akademiju, ona me uvela u svet umetnosti, da se nasmejem kad sam prvi put kao đak Valjevske gimnazije, bilo je 53. mislim, otišao u Beograd, odveli su nas u operu i smetio na Treću galeriju. Ja nisam znao što je opera, Valjevo tad ja mislim da niko nije imao ni klavir. Ja zaspim.
A posle toga sam ne zavoleo muziku. I imao sam ritual, što mi smo ujutru ustali, pili kafu, pravili plan za taj dan. Moja Mira bila veliki prevodilac, ona je prva prevela i objavila politika njene prevode Čerčilovih memoara. Mi odemo u Italiju, ona i ja, recimo, mjesec dana je, ona govori, ja ništa znao jezik, priznajem. Ona govori italijanski, govori nemački, italijanski, nemački, francuski ili je završila engleski, posle 15 dana govori italijanski. Dakle, ona i ja smo napravili jedan ritual dok je ona bila žena. Sad drugčije, sad imam... Dan za ležem dan. Oko jedan. Oho. Ustajem oko osam. Onda nešto i sednem za kompjuter, radim dosta i volim da šetam u Valjevu. Moram da kažem da ovo drugo Valjevo koje sam otkrio mi je potpuno drago i neobično. Samo to da kažem za mene, kao rekao sam, napišem knjigu Drugo osvajanje Valjeva, ima jedan za mene drag utisak imam o Valjevu i jedan loš utisak. Pre izvesna godina, kad sam išao govorio u opštini, kad sam primao tu nagradu, ja sam Valjevu zamerio dve stvari. Prvo, mnogo latinice. Ima Europrom, još neka poteka, nema ćirilice u Valjevu, u ukom kraju. Hoću da kažem, Valjevo ima jednu dobru atmosferu. Ono što je najlepše u Valjevu, to je nova generacija. Ja sam sa decom često na ulici pitam i mnogo je dece i sad ja imam svoju jednu anegdotu, ja pitam kad mame voze ili tati ili dede da li imaju cuclu, da li imaju lulu, deču lulu, da su moje koleginice. Ne. Valjevo ima... volim da šetam u Valjevu, volim da idem u Vukovicu, u Kamenicu, u Sečinu, u Mionicu, na Dičibare. Mislim da je... Jel o tome pišete u toj svojoj knjizi Drugo osvajanje? Drugo osvajanje Valjevo. Sad ću dobiti knjigu, sad sam napravio knjigu povodom Desanka, jubileja, zove se O Desanki. Desanka zove, ima je O Desanki, pa sam ja dao detaljno, podrobno ispitivao sam njen život i dao sam drugi deo knjige zove Sa Desankom. Ja sam 46. godine, mama bila učiteljica u Kamenci, kaže neka rođaka Desankina pita da li može, kaže moja tetka da prespava kod tebe. Pa mama kaže može. Ima se nešto dešava, mama pravi neku posebnu atmosferu u školi u Kamenci, donjoj na putu i dolazi Desanka i kaže, ja sam znao za Desanku Maksimović. Kaže, pisao sam knjige. Kao za Dučića, kao za Milona Glišića, kao za... Kaže, ja sam Desanka Maksimović. A kažem, pa za što vi živi? A svi gledaju mene šta... Kažem njoj, kako pisac iz lektire može biti živ? Do kraja života, pa sam često bio s Desankom, imao sreću i zadovoljstvo, ona je rekao, živa sam. Dakle, znači, zapamtila vam je to za sigurno. Dakle, Valjevo je, da kažem, Valjevo je, treba da uloži biblioteka, meni je drago da ove godine biblioteka stavi 155 godina. Ove godine je dobio Vukovu nagradu Voja Andrić, direktor gimnazije. A zanimljivo je, Voju Andrić sam ja predložio, niko iz Valjeva. Sad ja pitam, a sad sam ja rekao, predložio biblioteku. Je li moguće da niko iz Valjeva nije svoju veliku ustanovu predložio da dobije na Vukovu, veliku nagradu, Vukovu nagradu? Biblioteka Vrodo, ja znam kako biblioteka radi, manje znam kako Dom kulture radi, obišao muzeju, arhiv dobro radi, gimnaziju iznad svega poštujem, ima sad jednog dobrog direktora, kao što je Voja bio. Valjevo ima, znam, ja ranije kulturničko društvo Abrašević, ja sam mnogo nagrada i Zahvaljujući i meni dobio, jer ja sam cenio što oni rade. Valjevo, hoću da kažem,
treba da neguje još više svoj dobar trag. Ja objavljam knjigu razgovora sa Milenkom Radovićem, on je bio direktor biblioteke, tu sam knjigu nazvao Zavičaj čitanja. Jer mislim da je biblioteka zavičaj čitanja. A možda Valjevci sa strane objektivnije sagledavaju sva ova moguće dešavanja kod nas i onda vide što mi ovde baš moguće nismo svesni jer živimo tu i smatramo moguće nešto kao normalno. Ja pratim vaše televizije, vašu redovnije gledam nego druge. Vaš jutarnji program ume da bude vrlo efektan. Na drugim televizijama ima dobrih emisija, ali mislim da je meni vaša najbliža, kao što ima svoje kafane u Valjevu, tako isto. Hoću da pohvalim biblioteku u Osečini, ona je sad dobila Vukovu nagradu, ona je njena upravnica je bila zajedno s Vojom Andrićem kod vas u emisiji, čini mi se. Da, da. Baš sam tad izvao. Drago mi je što imate jednu emisiju, jednu televiziju, sad govorimo o vašoj, ostale ne znam, manje znam, koja ume da, mislim ja tako, da privuče gledalce i vidim da ima emisija u privredi, čim za jedan nedeljom, jeli? Jeste. Nju gledam, ima dosta sportu, Valjevo je sportski. I ono što bih teo da kažem, iskoristim priliku, da li ću imati prilike, ne znam, vi u Valjevu biste morali više da se borite za pamćenje. Da pamćenje bude bogatom. Recimo, pitam neki dan jednog školovanog mladića, je li čuo za Gordanu Babić? Gordana Babić je jedna akademik, profesor, jedna od najboljih historičara umetnosti u našoj kulturi, rano je umrla i čujem da je dobila ulicu negde. Ulica na bivša obilaznica, sada je ulica doktorke Gordane Babić. Eto, recimo, ne znam da li je dobio ulicu Ljuba Popović, da li je dobio ulicu Pera Pajić. Nisam sigurna. Valjevo ima veliko zadovoljstvo, ja imam veliko zadovoljstvo što znam da Valjevo je imalo u svojoj istoriji ogroman broj značajnih ljudi. Recimo, lekari bi morali da jedan deo doma zdravlja nazovu Radoje Grbić. Radoje Grbić je jedan od najvećih medicinskih radnika, bio je dekan, valjski gimnazijalac, kao što sam predložio Valjevcima u gimnaziji, da učionice nazovu imenima, u gimnaziji imenima velikih Valjevaca. Recimo, Ljubica Marić, jedna od naših najboljih kompozitora, bila đak i profesor Valjevske gimnazije. Nisam našao u dokumentima da to nas piše. Gordana Babić, Desanka Maksimović, Petar Pajić, Ljuba Popović, govorim onima, Mića Orlović, da. Draga Jonaš, da spomenem samo jedan broj imena, ima ih još mnogo, ima i svetu. Žao mi je također, moram da kažem, što Ljuba Popović tako skrajno od gore, bio sam negdje da smo vodili, gde je sahranjen. Sad nije na groblje mogla se napraviti neka vrsta leve ili kanapa, da sahranim Pera Pajić, Ljuba Popović, pa ko još bude. Dejan Mijač, veliko ime. U svakom slučaju, pomenuli ste evo samo neka od velikih valjevskih imena za koja treba da se, koja treba da sačuvamo od zaborava, a među tih preko 200 knjiga koje ste napisali o različitim ličnostima, koliko je Valjevaca, znate li? E, baš dobro se. Neki dan sam pročitao, sad posljednja knjiga koja je objavljena je zove se Razgovori sa predsjednicom Mace Srpske. Jedan pogovor o toj knjizi napisao Predrag Piper, naš najbolji slavista ovog veka, najbolji poznavalac jezika i akademik. I on je rekao u toj knjizi da kad bi ja objavio posebnoj knjizi
razgovore s Valjevcima, bila bi knjiga od 1000 strana. Imam dosta Valjevaca. Da. Imam, recimo, da pomene Radovana Beloja. Sad ove govorim, imam Ljubu Popovića, imam, razume se, Desanku, da. Matiju, Ljubu Popovića, Gordanu Babić, imam Radovana Beloja Markovića, imam Radivoja Grbića, imam jedno ime koje je potpuno zaboravljeno, to zove se Aleksandar Mitrović, on je bio direktor Zorke, jedan od najboljih tehnologa, bio jedno vreme potpredsednik vlade, nije bio političar u užem smislu, nego bio borac za narod, i da ne ređam ostale Valjevce, ja ću objaviti, nadam se, da i Puliku Jevtića, da. Uzeo da kažem, ja se nadam i hoću iskoristiti priliku. Ja sam predložio, iako su mi traži drugčije, u Valjevu da otvorim svoj legat. I predložio sam se Lazaru Gojkoviću, a to me brinula ova familija, Miša Maksimović i David, Filip, Časlav, Seka, da napravi Valjevo kuću legata. Recimo, legat Pere Pajića dat je muzeju knjige u Beogradu. Zašto? Kuću legata, da bi valjevski značajni ljudi, umetnici, mogli u onoj staroj zeleničkoj stanici, tu predlažem da bude, velika je, nema niko, ništa u njoj, moglo bi da bude legati svih onih. Pa eto, dobar predlog svakako, ali i to bi bila također jedna vrsta čuvanja od zaborava svih tih značajnih imena i ljudi koji su potekli iz ovog našeg kraja. Ali evo sad da kažete šta, vi ste rekli da ste vi predložili te neke ljude, ali bez obzira na ja to što... Ja pitam vas zašto Voju Andrića niko iz Valjeva nije predložio? Ja kažem to da verovatno Valjevci sa strane objektivnije sagledavaju sve neka dešavanja u Valjevu, možda ovde ima čak i neke surevnjivosti među ljudima. Pa, zašto biblioteku? Ja sam dao ideju, niko nije iz Valjeva, rekao ajde ti da ja potpišem, nego ja ni sad ću njih da pita na potpišu. Da, pa dobro, evo, neke stvari ne možemo rešiti na drugi način, nažalost, nego samo na taj, ali evo i ova vaša kritika neka bude istovremeno i neko uputstvo onim ljudima koji vode grad, ali i onima koji žive ovde i znaju za sve to što se dešava, da učine nešto na tom planu. Evo, šta vam je najteže bilo da od tih razgovora koje ste imali, šta je najteže bilo uraditi? Da li se sjećate toga? Da kažem, to je bilo oko 1000 ljudi iz raznih oblasti. Teško je, znači, šta je teško? Teško je ući u drugu oblast koja nije moja. Ja sam radio recimo sa Bogdanom Bogdanovićem, za Rokom arhitektima, i mene su pitali, kad su čitali te razgovore, što bi studirali arhitekturu? Šta je, sam ja novinarima savjetovao. Važno je obavestiti se, da ne budeš površan, moraš da znaš. Šta bi najteže bilo? Najteže je bilo razgovor s Krležom. To, radio sam ih 80. godine, Tito bolestan. Ja glavni urednik drugog programa. Samo sam subotom mogao, prema dozvoli oni koji su rukovodili radiotelevizijom, da napustim radio. Ja sam odlazio 8 nedelja subotom u Zagreb da sa Krležom razgovaram, da bih tih 8 nedelja napravio taj razgovor. I to je posebna knjiga, već je drugo izdanje u Zagrebu objavljeno. A svaki razgovor je u stvari bio težak. A i svaki drag. Možda sam misli kako sam razgovor sa Desankom, sa Mirom Stupicom. Obogaćuje u svakom slučaju. Sa Rašom Plaovićem, sa Lubardom, sa recimo, povijem, Veljbulom Gligorićem, koji je bio moj profesor na fakultetu, sad se pripremam razgovor, nadam se da ću razgovarati s Porfirijem, pripam više razgovora, koliko budemo snage. Koliko vam je naporno je to da u ovim godinama toliko planova i toliko ličnosti
istovremeno pripremate pitanja za njih? I... Pa znate šta, teško jeste, ali to me manje država. I, drago mi je što ste rekli u jednu rečenicu da vam se dopadaju mladi ljudi u Valjevu i da imate dobar kontakt s njima. Na koji način biste opisali? Sad ću da kažem. Ja sad idu deca. Prvo pitam oni koliko je sati. Imam ja, sad, ja pitam, dobro, da li je sat? I onda malo pričamo, šta čitate? Tu sam primetio da se malo čita. Sad ja kažem, sad ja mu kažem, šta bi savjetovao? Ja kažem da sam kumaks, ja navedem neke knjige. I posle desetak dana jedan ide, mladić, kaže mi, kaže, čeka Mišo, prošao sam knjigu, kaže ono, dobro je, a šta savjetuje sad? Tako, ja sam u poslednjih kontaktima, ja se u sport ne razumem, moram da priznam. Da. Ali mi je drago kako oni pričaju. A sad ja njih teram da oni pitam ko je Desanka, pa ko je, ne znam, ko je Gordana Babić, ko je, ne znam, ima ovde neki bio neki dobar očilekar Čume Jerenić, pa kad pominjem neke profesora. Bio sam u gimnaziju, neki dan đacima sam govorio. I sad ja sam bio, oni mene da govorim. Ja shvatio da ja njima, kaj, sad ću imati predavanje. Ja njih pitam da mi oni čitaju svoje pesme. Mi smo umjesto 45 minuta ostali 3 sata i ponovno ću ići. Oni učitali pesme, komentare se njima, govorio o svojim susretima. De, dobra je generacija. I sad sretnu mi na ulici, ja zalažem za čitanje i kažem ja njima da sam bio u jednoj biblioteci u Srbiji gde mi se hvali upravnica biblioteke kako imaju 10 knjiga po glavi stanovnika. A ja pitam tu upravnicu, a koliko ima u glavi stanovnika? Nije znalo da odgovori. Ja sad ova deca, i to mi je drago, ja ću opet idem, imam Jelcić dobar upravnik, direktor škole, otiću da... Jo, s njima još razgovaram. Dakle, ne da im držim predavanje, ja šta će ima predavanje moje? Da s njima razgovaram, I lepa, kad oni meni pričaju zašto, ja sad kao njih, ne znam, pitaj me šta je kompjuter, pa ono meni objašnjavaju. Pitaj me, dobro, koje su Valjevske ulice, pa pitaj, ja sam onda pitaj me, dobro, ko je Milovan Glišić, pa zanimljivo je. U sadašnjem posljednjem razgovoru vidim da mnogi su nešto obavešteni, jer kad treba uputi decu, treba im pružiti šansu. Dobra je generacija mlada u Valjevu. Evo, to je zaista lepo čuti, jer su starije generacije uglavnom sklone kritikovanju mladih, to je u poslednje vreme dosta o tome slušamo, ali evo neka vaša poruka za kraj ovog razgovora i građanima Valjeva i mladima Valjeva, naravno i oni su građani, ali ovako da i njih kao poseban segment Valjevske budućnosti, kažem, s njima se obraćate. Da, hvala za toj ideji i mogućnosti. Prvo da kažem, ja hoću jednu poruku za Ružu, Seku, Mišu, Maksimović i Filipa, Davida i Časlava, njihovu decu i žene. Oni su meni velika podrška u Valju. I moja poruka da koliko god mogu svog ujaka, a svima sam ujak, iako sam nekima i unuk i deda i svašta, da podržavaju, da izdržim Valjevo, oni su meni omogućili da osetim ponovo Valjevo, a Valjevcima da poručim. Znate šta je najvažnije u Valjevu? Da budu Valjevci. Danas sedim u kući, ima neki restoran, imam, moje su rastorne obrica i kuće, i te volim dve, ali kuću posebno, i obricu. Kaže, jedna, dve devojke razgovaraju, ja sam uvek umešam tu su mladi, kaže, baš je super. A ja pitam, šta znači da je super? Kao, ja ne znam šta znači super. Pa onda pije jedna, kaže, okej, ne, cool. A šta pitam cool? Dakle, Valjevci moraju da se malo više vrate osjećanju da pripadaju jednom narodu koji ima veliku tradiciju, koji ima
veliku, veliku i lepu istoriju, pitam kod spomenika tamo, kod Desankinog, ko je Desanka Maksović, kaže mi jedan vrlo lep dečko, kaže, jedna je pesnikinja, kaže, a pitamo, dakle, kaže, ne znam tačno, ali je pesnikinja. Dakle, da znamo je Desanka naša, da je Ljubo Popović naš, da je Prota Matija naš, da je Ljubo Nadović naš, bilo mi je što je Valjevska biblioteka dala i u imenju i, ljube, i što i daje nagradu za putopisa. To je... Želo bi da u Valjevu, razume se, privredu neću da spominje, jasno, to je najvažnije, ali ja bih volio da Valjevci shvate da im je i kultura, obrazovanje, ta divna deca koja idu u škole. Imam ja tamo neku Natašu, imam Angelinu, imam Slavicu, koji imaju decu, pa ja znam to, govorim o deci. Da decu vas pitaju u dva pravca, da budu dobri ljudi i da čitaju, da vole svoj grad, svoj narod, da ne zaborave da su Valjevci. Što je, da kažem, drago mi je što ste nedavno emitovali, ili kako se to sad kaže, reemitovali, ponovo emitovali, ono veče koje je bilo posvećeno mom rođendanu u gimnaziji. A zašto kažem, drago mi? Iznenadilo me. Zvali su me iz Kragujevca, Niša i Novog Sada, ali ja to gledam. Ja to nisam znao, niste mi javili, to vas kritikujem. Dobro. A Jevčička. Dobro, dobro. Dakle, javili se, dakle, drago mi je, treba i te u vašem programu da bude dosta kulture. Ljudi to vole da gledaju. Nije sve tragični su događaje ovo što se dešavaju. To je, nemamo reći o, tug, o toj nesreći koju svi osjećamo i tuga nas opseda. Ali kultura daje neku vrstu, otvara jednu vrstu kapije pameti. Eto, kultura je kapija pameti. Hvala vam. Hvala i vama još jednom. Evo, mi ćemo poraditi. Hvala vam i na toj informaciji da su nas gledali ljudi koji, dakle, diljem Srbije. Dobra vest za nas. Dakle, gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus ovog jutra bio je Miloš Miša Jevtić, novinar i književnik.